A izađi, molim. Dobro, 8. Bato. Šta uradi čovjek? Ajde 18-ka da platimo. Koliko si ti? Ajde 18-ka da platimo. Ajde, mili. Stokajemo. Dobro je, mili, dobro je. Ja ne mogu verujem, majke. Kako je to, 50x je. Tako on je kralj, ljudi. Dobro je, bre, idi u pičku vatri, još 5 spinova. Da, ide još 70. Ma ne može platiti sada kad je dao. Ma ja može uvijek. Još 70 ajde, ide. Ajde, pa radite. Urbenica! Urbenica, dupe ide! Ide sve! Ide plavo, kupina! Jao! Jao bre! Jednu roze, vidi kako! Roze! Šta je mala? Roze mogu da naprijed. Ja te neću kao otiš. Ajde zadnji. Dobro je. Dobro je. Ajde, bravo! Ajde, ozadnji! Brate, ovo je. Pa da. Srčka, brate, trebaš da kupiš onaj tandrak, brate, da staviš